onda ovo 24 sata kao simi. Znači, ljudi, neko je snimio, čekaj, ja to ne vidim. 24 sata u teretane, ovo su moji klipovi. 24 sata kao simi, pa ne postoji taj klip, brate. Čekaj, ljudi, znači, stvarno ne, upload date, view count, taj upload date. Djelić Beverly, Beverly. Nema, brate, 24 sata kao simi, brate! Si normalan? Aha, živim život kao simi. Dobro, sad ćemo da promenimo naslov. Živim život kao simi. Ala, ja da čekam da djelo da vidim. Zove se mi, ali... 06. Molim, dragice. Lazar Bađa, pozdrav, ajde. Čemo ovo. Živ život, ljudi, ja to čekam da vidim ovo, znači neko je snimio. Dobro, čekaj prvo ovo. A nema, brate. Živim život kao simi, 24h. Nema, braćo, ovaj klip. Evo ga, živim život kao simi. 25 minuta bata snimio. Pa to je mnogo, brate. To je mnogo. Odličan klip, samo naprijed simi način. Respekt simi kralja, a već u prošlim bio 70% begi, primjer ti dajem. Ljudi, hoćemo ovo da gledamo, a? Od 25 minuta je malo, mislim, moji klipovi su pa sad vremena, pa se ja ne budim. Ne budim. Brate, ajdemo. Inače, ljudi moji, ovo je dobra reklama, ovo je free reklama za Burazara. Znači, Lux je dobio free reklamu. Lajkte, braćo, stream, ajmo. Lux, odugoš mi neki ručak. Hoćemo da radimo reakcije, ljudi, pišite komentare. Ne mogu da verujem, brate. Ono, ne znam, znači, ja ću ti iskreno reći, brate, da je dobro. Znači, ja ću ti iskreno i vi ćete u komentarima biti iskreni prema Burazaru. Prva stvar što je dobra jeste Full HD rezolucija, druga stvar što nije dobro što nema 60 fps, ali dobro, neću da kenjam. Ajmo, ljudi moji, živim život kao simi 24 sata. Ajde, vidimo, kakav je klip. Odgovori na Insta da flexam. Ajde, odgovorit ću kasnije. Anta, hvala na Sky Hrvatske serije, hvala na Desku, na VN, hvala na Dver, HH Legendu, hvala što mi popravljaš svaki dan, najbolji si. Ljubite, brate, drago mi je za to čuti. Tek ću, ljudi, nevjerovatni klipu i tek slede. Ajde, idem. Simi 24 sata. Dobro? Dobro? Ljudi. Okej? Hvala, mrdam, znači vi. Koliko je sati? A osim? 10.07. Dobro? I posljedno ti dobro što moj ne video, u današnjem videu snijamo naši režim život kao simi. Dobro. I pričam se, ako sam znači tiši prvo ljudio sam se, znači Begi, ne mogu soga da se gledam. Dobro, Begi ja nikad nisam, mislim par puta sam ono davno nekad Begi koristio, Begi, ali tu nije moja neka fraza, ne fora, tako da ovo, aj dobro, aj sad ćemo ljudi da ocenimo svi da imamo kakav je Burazar. Znači ljudi, trenutno je 7 sati, dobro. Tako da, a sin je ošao, vidjet ćete u par klipova, to znači sin je ošao u otprilike u 6 sati po Burek. Da, ja sam pre sam išao, dobro? Gledaj ovaj, vidi ga. Znači, ja to nekad uradim, brate! To je neki najgluplji smeh moj, on to uradio, nije loše, dobro? Znači, odićemo po Burek, dobro. Koji bude sa starim mojim biciklom, znači koji je star 93 godine. Tako da naši... Ajde! Se sremam, pa se čujemo vami, malo ću tu vam ispričat šta ćemo se da radim, da? Ajde, imamo, 24 sata kao simi. Ide. Dobro. Respekt. Uuuu! Kokolik ima bicikla, pa ja, ovo nije 24 sata kao simi, gle ovo, ja u šup imam jedan bicikl, gle, on valja bicikla, ljudi, treba ga prijaviti, pa šta je ovo, koliko imaš bicikla, druže? Znači, ljudi, od ovih si bajkova ja ću uzet, kao što vidite, ovaj, ovu mašinu Begi. Dobro, Begi, znači prva stvar što je loše jeste Begi, Begi uopšte ne koristim ja. Ono, loše, realno. Nisi mogu ja uzeti, nisam neki Ferrari. Kaže, vrednost bicikla kao tvoj Mercedes. Bukvalno, lik valja bicikla je pre trega prijaviti, bre. Ide na najlon. Vama, ali Begi s tim išao nekim... Jebo te, Begi! Moje tijeli ću im kršu. I ti učin čovim, a? Da, da, da. To znači, izaj ću moj bajk. Šta tu je? Eto, sad reći. Dobro. Okej. Sad ćemo, ali gdje se on nalazi, u bolnici? Mislim, no hate, Buraz, lik, respect, mislim, ako mu je ovo kuća, respect, gle ovo, gdje je on ušao, brate, on nekom krade biciklove, brate. To je dobro, da li je malo sam noći, pustio šiškice? Moram se šišati, a opet... Dobro, brate!
Ajdemo, znači ide po burek. Znači te... Znači... Kuma po malu. Ja, gle mene, gle mene. Naši ljudi. A što je on tu bacio? Kao se vidite, trenutno je skoro se na bojitom. Dobro. Nisam se mogu 6 pošao. To, ajmo. Znači, dobro je, dobro je. 6 pošao, ovaj, pošao kuda? Ima dobru kameru, to mi se sviđa, ima dobru kameru. Ja nemam, ima, ako se ono otvaram 6 sati kao da imaju u ekorani, ne moram A, laga tupi, brat, a, dobar je. Lajk je, brat, sliko. Ne znam koliko ima lajkova. Moj klip, moj lajk. Znači, morat ću lajić naprav. Ljudi moji, ja sad ne vidim sebe. Gdje sam ti duro malo? Dobre. A ljudi, ovo što sam ja to pričao, cimi to. To sam milijun puta rekao, reću opet. Ja sam tu spontano nešto se... A što me autofokus ne znam, ljudi? Čekaj, brate, ovo nije u redu. Autofokus, brate, ko je ovo, brate? Čekajte, ljudi, lajkite stream, me vidite sad. Ne vidim sebe, gdje sam ti turo? Ja to isprnje, brate, rekao i to poznalo viral. Andreja Žučićka, hvala na 10 kuna. Gdje sam ti turo? Cimi! Dobro je, dobro je. Znači, živi život kao Cimi, 24 sata. Dobro, živi život. Aj, malo, morat ćemo ljudi malo premotati, realno. Morat ćemo malo premotati. Oj, uglavnom, velika mana s tom, brate, 6 minuta. Mislim, ja tupim, evo, priznajem, ja tupim isto svoje klipove. Nekad, ono, znam da snimam neke nebitne delove. Ali, brate, 6 minuta on vozi bicikli, pa šta mi pričaš štoko? Okej, da vidimo kako ulazi u pekaru, kako se ponaša u pekari. Može, jedan sveć. Ovo sam ja, što ubacuje mene? Dobro, uzima burek, ovo ono, okej, okej. Da vidimo i da vidimo kako jede, kako se ponaša dok jede. Da li je 24 sata kao Sibi real? Jer ja ljudi mljackam, loše jedem, brzo jedem, krinđam. Okej, ajde vidimo da li on to radi. Vidimo koji mi je. Kaže, sad 45.000 dolara kamera sa nailona bez fokusa, like. Tako je, brate, pa meni je sve u satu, bata moj. Ne znam koji mi je. Ali koji mi je na premiju za zelo nešto sa G i Y, ma nemam pojma, ali hvala koji mi je na premiju, je bila, evo ovako, i sam bio lučko, jebeti, evo vidim. Dobar, dobar! I urot. Nemoj prosipati, vidi ga! A evo, ja moram prosipati. Ovo je dobro, to bi ja radio! Da provamo taj burek. Od čega uzu burek, to nisam čuo? Taj burek provamo i da joj momči kuda je odličan burek. Ali ljudi gledaju šta radi, znači oko mene su sve zgrade. I dalje znači, mojte kao pisan kao Sin je išao sa, ne znam, sa Benijem u 6 ujutru, Sin je išao, ne znam, sa Udijem. Ja imam sa... Dobro. Da, realno, što nije uzu kjera sa sobom? Mislim, jer je Sin. U 6 litru po burek, ne znam ću nešto drugo sa mojim sobom. Dobro. I sad je on ubacio muziku dok jede. Mislim, okej, mini respekt, mini no. A što ne sprda se? Hoću da čujem da on mljacka. Ala ga jede, bata, gle! O, valja, bicikli! Ako želite, možda da se znači moj život... Pa ja ne mucam jedu. Iskreno, kažem, moj život nije baš ovo zanimljiv, ne znam, da ja... Gde sam te duro?! I nadam da ja, ne znam, ja šta radim. Moj život, klasičan život koji je svakog. Ti neđe, šta pričaš? Dobar je, a? Dobar je, pogled. Znači, nije život sam nešto... A što on priča? Ja ne pokazam što on priča. Moj život isti ko svakog tinejdžera. To wow. Ali eto, najbolji život iskreno kakav snimam. Tu mi je najbolji život, jer ja se tada i zabavim. Ali nije kad snimam, ne, evo ja sada sjedim ovako. Nego kad ide negdje, ako nešto sam snimio išao na... Ne, respekt za mucanje, mislim, to je realno, mislim, nije, razumete, to je jebiga njegova mana, neću ja da ga zajebam što muca.
a mislio sam da možda on to se sprda. Okej, okay, ljudi moji, zatim ide Burazer. Če da mu vidim nokat jebote lejte. Idi u teretanu! Pa što nije poveo kjera u teretanu? Dobro, trenira, zajebava se. Dobra teretana, GG, old school. Ljudi, kako se sviđa, a? Dobro. Trenira, realno izgleda lepo teretana, mislim ono, bolje naravno mega gym, ali... I šta on radi kasnije, radi reakcije nešto. Šta primi, šta radi ovdje? A nije loše, brate, ali... Dobro, ako želi opet neko da snimi 24 sata kao svi mi snimite, radit ću reakciju. Nemoj me zvati više, jebote! Kilo karneval! Jaj mi se na Instagramu, brate, jaj mi se na Instagramu. Lajkaj, brate, stream. Šta radi? Ovo tu nije. Ne, sve vidim, skočio. Slama ga. Je. I šta je ovdje? Pošto je... Naučio je da nam je jede malo nekakav... Ljudi, ne...